Još jedno podsjećanje na akciju tokom juna meseca u pozorištu Boško Buha, odnosno za njihovu večernju i dečiju scenu, značajni popusti na karte, tako da što pre idite na sajt i pogledajte šta vas zanima. Upravnik pozorišta Boško Buha, gospodin Milorad Mandić, Manda zajedno sa svojim kolegama ovih dana i ove sezone učio je neke mlade ljude prvim dramskim koracima, prvim koracima glume. Upravo takav je i naziv ove škole, Prvi koraci, a sa nama u studiju emisije za Beograd su Dragana Đurđević i Ivana Stančeva, koji su edukatori, ali i Jovana Mišković, koji je polaznik ove škole, i oni će nam predstaviti ono što su uradili u prethodnoj sezoni, ali najavit ćemo i nešto drugačije maratonce u našem gradu. Dobrodošli. Pre svega, dakle, hajde da se osvrnemo na ovu godinu rada i na neke mlade ljude koji će, verujemo, biti glumci jednog dana. Kakva su iskustva, kako raditi sa decom, kakvi su njihovi snovi? Ja radim sa osnovcima, ja sam asistent Katarine Gojković i imamo čak 8 grupa sa kojima radimo i jako smo zadovoljne. Deca su puna entuzijazma, želje, mašte i stvarno je divno raditi sa takvom decom. Mi svakog februara i septembra pravimo audicije gde selektujemo onu decu koja mislimo da imaju dara i volje i želje da se bave ovim poslom i da prosto sa nama maštaju i rade na svojom, da kažem, talentu i prosto mi se bavimo decom na više segmenta, da kažem, zato što imamo razne predmete u školi, a to su i dikcija, tehnika glasa, po principu akademije. Imamo scenske igre i scenski pokret, imamo zatim glumu pred kamerom, lutkarstvo i stvarno ovde deca mnogo toga mogu da nauče i da negde razviju svoj put i svoj dar, nevezano da li će jednog dana postati profesionalni glumci ili će možda se baviti nečim drugim, ali će prosto raditi na sebi i to je nama najvažnije. To je negde važno i da se razvija njihovo samopouzdanje i sada kada se osvrnete na početak škole i sada završetak, šta vidite, kakvu promenu u njima? Pa to je ono najlepše što možemo da vidimo, a to je upravo to njihovo otvaranje, one dece koje su možda došla malo stidljivija, povučena ili prosto nesigurna, vidimo da su se oni opustili, da uživaju u svakom trenutku koji provedu na sceni, da zaista nam veruju, to nam je jako važno, da nam veruju deca, da nam veruju roditelji koji zaista jako smo im zahvalni što su nam, da kažem, što su imali poverenja da se upišu u školu glume Prvi koraci i to je negde naša najveća satisfakcija na kraju svakog semestra kada odradimo javni čas i kada zadovoljni nasmejani roditelji nam priđu da nam kažu svoje utiske, ali takođe i deca koje su redovni polaznici, koji su stekli tu i drugare i koje zaista uživaju u tome. Da, da. Kako su tvoje iskustva? Dakle, nekada smo imali jedino Dadov, otprilike, dakle, kao jedinu školu glume, sada ih ima više, hvala Bogu. Kakva su iskustva sa starijima, ali tako, od osnovne škole? Ti radiš sa srednjoškolcima? Tako je, ja radim sa srednjoškolcima. U suštini princip je isti, samo što mi to na malo ozbiljnijem nivou i malo više tražimo od ovih mojih starijih. Drugačiji je zapravo princip njihovog obrazovanja od Dadova, jer je to akademija u malom, što je Ivana malo pre rekla. I jako lepo raditi s njima. Ja zapravo uz njih učim jer su oni, nisu toliko daleko po godinama od mene, ali su stvarno drugačija generacija od koje ima šta naučiti. Da, sjajno. Jovana, kako su tvoje iskustva? Kako si se ti opredelila za ovu školu? Kako ti vidiš prethodnu godinu rada? Pa vidim veoma uspešnu prethodnu godinu rada, zato što sam mnogo naučila u ovoj školi i za početak oslobodila sam se. Nisam voljela da budem na sceni, mislim, voljela sam daleko od toga, ali pred drugim ljudima. Mene ova škola oslobodila, mnogo se lepo radi, ozbiljno se radi, sviđa mi se i ne znam, htela sam da probam nešto novo, nešto što isto takođe nije Dadov, zato što su mi svi drugari išli tamo, pa ajde nešto drugačije. I upisala sam se ovde i mnogo mi se sviđa. Dakle, opravdali su tvoje očekivanja. To je sjajno, da. I sada, dakle, mi najavljujemo i jednu interesantnu predstavu, odnosno drugačije tumačenje predstave Maratonci trče počasni krug. To će biti izvedeno u petak, ili tako? Tako je, 10. u 8 časova u Akademiji 28. Jovana je jedna od devojaka. Maratonki. Od maratonke devojaka iz postave. Zapravo, ova priča je ženska priča i Topalovići su postali Topalovićke i
negde je miks drame i scenarija za film, pošto se drama i scenarija ne podudaraju, pa mi pružamo nešto novo i bilo bi fino koga zanima da pogleda, jer su malo drugačije maratonci. Jovana, kakve su tvoje iskustva? Dakle, kako izgledaju te maratonke i koliko je bilo teško s obzirom da ste gledali film, ne znam da ste gledali i predstavu u Zvezdara teatru? Pa iskreno, teško je što se tiče uloga, mislim, to žensko-muški, zato što i mi nekad mešamo umjesto tata, umjesto mama kažemo tata i tako to, ali ja sam oduševljena, nisam ovo ovako zamišljala, Gaga je veoma posvećena tome i to mi se mnogo sviđa. Tako da, ne znam, meni se iskreno mnogo dopada, jedva čekam da vidim kako će da bude na premijeri. Kako je sam proces rada izgledao? Dakle, koliko je teško negde zbog poređenja čitave priče i scenarija? Pa, bilo je na početku teško da se one odvoje od tog filma, da ne uđu u to da imitiraju likove, jer su ipak to veliki glumci, svi smo taj film pogledali 100 puta i znamo na pamet replike. Pa sam ja zato prvo krenula od drame, jer znam da nisu gledale u Zvezdara teatru sve, nažalost, predstavu. Pa smo onda kroz to došli negde do tog miksa i trebalo bi sad već u petak da je to dobro ispadne. Ti tumačiš Maksimilijana. Da, ja sam Maksimilijana. Dobro, divno. Radujemo se predstavi i evo za sam kraj razgovora da negde pozovemo neke nove učenike, odnosno kada će biti nove audicije i kakvi su planovi za narednu sezonu? Pa ja bih pozvala sve zainteresovane da nas lajkuju na Facebook stranici Prvi koraci, gde mogu da saznaju sve informacije o audicijama. Takođe tu je naš sajt prvikoraci.rs i takođe bih najavila i predstavu koju ja režiram sa mališanima od 1. do 4. razreda iz mog ugla, koja će se održati 18. juna u 17 časova takođe u Akademiji 28, kao i predstavu mog kolege Žarka Stepanova, odnosno naše kolege, koji radi sa njima musical Chicago 19. juna u 20 časova i tom predstavom mi zatvaramo ovaj prvi festival pozorišta, odnosno naše škole glume, koji je trajao od 28. maja do 19. juna, odnosno još uvek traje. Tako da bih pozvala sve zainteresovane da pogledaju. Stvarno smo napravili raznolik repertoar sa čak 6 predstava, što do sada mislim da ni jedna škola nije postigla i zaista smo ponosni na taj rezultat. Eto, prosto bih volila to da podelim. A što se tiče inače audicije, audicije kreću od septembra, pa svi nek vide na našoj strani kada će to biti. Da, da. Sam kraj, ovo je još jedno pitanje. Dakle, jesi li sada bliže možda glumi, odnosno odluci da možda kreneš put glume nakon ove škole? Ja sam kako nisam. Dok nisam išla u ovu školu, apsolutno nisam bila za to. Kada sam krenula u ovu školu, kažem vam, stvarno, stvarno sam oduševljena svakim radom i pogotovo zbog toga zato što imaju svi predmeti i što se ne radi samo isključivo gluma, nego ste fokusirani na sve, tako da se meni to jako dopada i da. Dobra vrsta pripreme za neke mlade ljude.